Đorđe Mitrović je mlad dečak, čovek već, koji je rođen sa dijagnozom za koju niti njegova majka, odnosno roditelji, a niti mi ostali smo znali uopšte da postoji. Ipak i pored svega toga, on se izborio za sebe i malo pre kad sam ga... Onako sam se okrenula i on onako mi pruža ruku i sve što sam videla jeste jedan ogroman osmeh i jednu vedrinu kod njega. To su junaci našeg doba pred kojima mi se uvek postidimo. Zato što snaga ovog dečka, energija koju ima u sve što je prošao je prosto za jedan veliki aplauz i poštovanje. Hajde prvo da ga upoznam u prilogu, a zatim i ovde kod nas u studiju. Moram da naglasim da sve ove lepe kolače koji su ovde donela njegova mama, koja mi je već rekla ja... Čim nešto kažem, krenem da plačem, ali mi mame smo takve i imate podršku svih nas mama, da znate. Ja sam Đorđe Mitrović, imam 23 godine i dolazim iz Prokuplja. Ja bolujem od bolesti koja se zove artrogripoza i to je bolest... nedostatak mišića i ukočenosti zglobova. Inače, osobe koje boluju te bolesti zovu ih drvene lutke. Kad sam se rodio, meni su lekari bilo jedna pitanja da li ću ja uopšte govoriti i da li ću uopšte prohodati. Ja Đoleta ovde u Prokuplju na samom rođenju nisam videla i ja sam se sa njim susrela tek u Beogradu i kad sam tamo videla kako je dete, ja nisam mogla da poverujem da je on rođen sa tolikim hendikepom. On je imao deformitete na rukama, na nogama. Znači, u bukvalu, to je za mene bio veliki stres i šok. Ja njega nisam mogla ni da obučem, ni da presvučem. Odmah sam se pitala tog trenutka šta ćemo biti. Kako ćemo mi dalje? Ali tog trenutka... Prihvatila sam, znači, dete je rođeno tako i mi moramo dalje da se borimo u životu. Moje detinjstvo pamtim po igranju sa drugarima i po mom školovanju, gde ja nisam bio odbačen od društva i bukvalno sam učestvovao u svakoj igri sa drugarima. Najveća barijera je bila sam moj polazak u školu, gde su razne institucije rekle da ja ne mogu da idem u osnovnu školu, u redovnu, sa mojim vršnjacima. Moja majka i porodica su krenuli u tu borbu i izašli su kao pobednici. I ja sam krenuo rame uz rame sa mojim vršnjacima, sa zdravom decom, iako imam svoj hendikep. Iako sam osoba sa 100% invaliditeta, to meni uopšte nije predstavljalo problem i na svim testovima inteligencije sam pokazao nadprosečno znanje. Za mene negde je možda bilo najteže vraćanje škole, gde ja sa svojih 17 kg u prvom razredu nisam mogao da prepešačim put od škole do kuće, pa me majka nosila. A ja sam drugu decu gledao kako oni samostalno idu i nose svoju rančeve. Ja sam završio osnovnu, nakon toga sam završio i srednju školu, pa sam upisao osnovne studije na smeru zaštite bilja. Sada sam trenutno upisao i master studije na smeru fitomedicina i evo napredujem sa školovanjem. Moja dnevna rutina jesu vežbe. Ja vežbanjem podižem svoj fizički status. Kako mi pomažu vežbe na fizičkom planu, tako mi pomažu i na psihičkom, da jačam umno. Meni je sada trenutno najveći problem što ja svoje ruke još uvijek nisam dostigao da mogu samostalno da se služim. I radim na tome da ih što bolje osposobim i da ih što bolje koristim. Ja na svoj invaliditet ne gledam kao na hendikep, nego kao na blagoslov. I meni moj invaliditet ne predstavlja nikakav problem. Ja nosim i šorc i majicu ako su mi ruke i noge krive. Jer želim da istaknem taj svoj hendikep i da pokažem ljudima da ne treba da kriju svoje probleme, nego da ih istaknu. Moj plan za budući period jeste taj da podignem svest kako osobama sa invaliditetom, tako i celokupnom društvu, da se bore za svoj život i da nikada, kada budu naišli na barijere, da nikada ne posustanu. U životu će biti uvek uspona i padova, ali uvek treba podići glavu i nastaviti napred.
Đorđe Mitrović. Bez teksta smo svi ostali. Đorđe, dobro nam došao. Bolje vas našao. Odakle si toliko genijalan? Odakle ti ta energija, ta snaga, ta volja, ta radost koju nosiš? To se krije negde u dubini moje duše i mog srca. Jel to od divnih roditelja? Jes. Roditelja i celokupne moje okoline. I celokupne okoline. Da, moje okoline. Znači, mene taj pozitivizam u životu, pogotovo kada ti nametne sudbina drugi put, ne znam čime sam fascinirana više u životu nego ljudima poput tebe. I zaista ti se divim najiskrenije, to da to kažem na početku, pa da te malo možda i opustim da nastavim u priču, jer znam da si mislio da će biti nešto strašno, ali neće, ne brini. Kada si bio skroz mali, evo, videli smo i u prilogu, to ću kasnije da pitam tvoju mamu, jer ti ne možeš ni da se sećaš kako je bilo, jer nisi ni bio odmah u Prokuplju, nego kasnije u Beogradu u bolnici. Ali koji su prvi trenuci kojih se ti baš sećaš? I kako ih se pamtiš i kako ih se sećaš? Baš se sećam kada sam imao zahvate na oba stopala. I onda kada su mi vadili šipke, pošto sam ja imao dve šipke, jednu petu, jednu palcu. I tada sam imao jake bolove, jer to nije moglo da se vadi pod anestezijom, nego moralo na živo. I to me je jako bolelo. Toga se prvo sećaš? To me je bolelo. Koliko si imao godina tada? Oko 4 godine. Ko moj dete sad izvini, pa potpuno mi još više mogu da doživim. To je bilo veoma užasno. I veoma jake bolove su bili. Nakon toga, ali ti to pomoglo kada je došlo do oporavka da u stvari kreneš da hodaš? Jeste. Zato su bile operacije? Da. Jer je meni su stopala bila zalepljena gore za zglob i onda su rađeni ti zahvati da bi se stopala ispravila i da bi to moglo da nastavim dalje da hodam. Koji su bili prvi koraci? Koliko je trebalo u stvari vremena i koliko rada i truda vežbi da bi ti krenuo u svoj prvi samostalni korak? Pa prve korake sam ja napravio u Ribarskoj banji, koja mi je dosta pomogla. Tamo si išao na vežbe? Tamo sam išao na rehabilitaciju. Svake godine, po 21 na dan, i svake godine kada bih došao iz Ribarske banje, svake godine je bilo pomak. Bolje i bolje si mogao da hodeš. I da hodam i da se služim rukama i sve. I sve, da. Da ti u stvari do sada nisi mogao, jer vidimo i ovde u prilogu da ti dan danas vežbaš stalno da bi napredovao i održavao. Da, jer su meni tamo terapeuti rekli, ti ako ne nastaviš da vežbaš, ti ćeš, ne znamo šta će biti s tobom, ti moraš biti zakonan za krevet, jer je bolest jako teška. Ali uz puno rada, truda i vežbi možeš da napreduješ i da osposobiš sve. Ko je najviše vežbao sa tobom u tom periodu, pored banje, kada odeš u banju? Pa majka. Majka, naravno. Majka je krala znanje od terapeuta i Ribarske banje i onda je kući to smo vežbali zajedno. Zajedno. A jesi li imao vremena pored toga i za igru, za decu? Naravno. Jesi? Jesam. I rekao se da ti okolina mnogo značila. Jesu deca se prihvatali uvijek kako treba? Uvijek. Bukvalno uvijek. Naprimjer, društvo. Igrali bi tenis preko dana. A pošto ja ne mogu tenis da igram, oni su nakon tenisa zbog mene igrali futbal, jer sam ja mogao futbal i mogao sam da držim s njima i to je bio futbal bez predrasuda i bez barijera. Bravo i za tu decu, bravo, volim kad čujem solidarnost, empatiju, poštovanje, razumevanje međusobno i hvala ti što pričaš o tome i vola bi da utičemo i na današnju decu i one koje su mali da ovo čuju i da to dobro primene u svojoj okolini gde se već nalaze. Došao je trenutak kada su rekli da bi ti trebalo da ideš u specijalnu školu, međutim, tvoja mama, kao neko ko te najbolje na svetu poznaje, je znala da si ti i tekako inteligentan i nije htjela da odustane od toga da te upišu u regularnu školu, redovnu. Jeste. Bili su razni psihološki testovi da se vidi da li ja mogu da pohađam tu redovnu školu
i testovi su pokazali da posjeduje nadprosečno znanje. Znači, ne ni obično, nego nadprosečno. Jeste, jeste. Vidiš, negdje ti neko, Bog uzeo, negdje ti dao dodatno i više. Upravo to. Mm-hmm. I onda sam ja sa svojim vršnjacima krenuo 1. septembra u školu. U školu? Da. I kako pamtiš taj period školski? Da krenem taj prvi dan, pamtim. Bila je gužva ispred škole. Direktor je prozvao gde je taj Đole, da vide oni da li je taj Đole u kolicima, gde je taj Đole, i majka me je podigla u naručju, jer sam tada imao samo 18 kg. I on je rekao, eno ga Đole, naš Delija, naš ponos, ponos škole. Pa bravo! Koliko ovo znači za odrastanje svakog deteta. I onda te tako i društvo prihvatilo i stekao si dobre prijatelje. Prijatelj koji je ovde sa nama u publici tvoj je iz tog perioda ili iz kasnijeg? Iz kasnijeg. Iz srednje škole. Iz srednje škole. Koju si srednju školu završio? Gimnaziju. Gimnaziju. Jezički smjer. Da. I tamo si pretpostavljam bio. A ti ne može da ti kažem ovdje da ne budeš prihvaćen. Da. Evo, mislim, svako ko te ovdje sada upoznao, svi su odmah, ti pleniš nekom dobrotom, radošću, lepom energijom. Tvoj prijatelj, hoćeš da ga predstaviš? To je Mihajlo Dimitrijević, moja desna ruka u školi i inače. I inače, da. U životu. Mihajlo, kako je došlo do toga da se tako dobro razumete i sprijateljite na kraju krajeva? Prvo bih hteo da poželim dobar dan svima u studiju kao i celom auditorijumu. Pa ja sam jako ponosan kao drug Đole to na prvom mestu, kao što on kaže, njegova desna ruka, i čast mi je u tome da ja mogu da njemu pomognem u bilo čemu. Pa od početka školovanja, od prvog dana, ono što kažemo, od 1. septembra, smo se razumeli, tu smo bili za sve, kao i za dobro, tako i za loše, to se znalo, znao je on da uvijek može da se osloni na mene. I to kad je trajala škola, znači tih 6-7 časova koliko god je trajalo, a i nakon toga, znači u izlascima, u kafićima, bilo gde, u šetnji, u sportu, znači ja sam Đoletom, znači tih 4 godina, kao i posle toga, naravno, bio nerazdvojan sa s tim da sam ja studirao kasnije u Beogradu, ali eto, nije nas rastavila ni ta daljina. I dalje ste ostali prijatelji. Hteo bih da istaknem samo da oni ljudi koji su, da kažem, normalni kao mi, koji imaju sve funkcije da žive normalno, treba da se ugledaju na njega i da im ništa u životu ne bude teško i da im on bude jednostavno podstrek i tako. Hteo bih jedan aplauz samo za njega. Hvala. Da ti kažem, aplauz za tebe, jer ste roditelji veoma lepo vas pitali i jer to sigurno sve ide iz porodice i tvoj osjećaj prema drugima i što ti na kraju, kako si rekao, vrlo sam to zapazila, meni je čast što mogu da mu pomognem, što znači da prepoznaješ i njega kao biće, tako da hvala i tvojim roditeljima što ste tako vas pitali i nadam se da drugi roditelji sada ovo gledaju i da im daje, kao što sam rekla, malo preveliki primjer za vaspitanje svoje dece. Upiše ti i fakultet. Hteo si da ideš, da studiraš pravo, je li tako? Jeste. Ali ti je ipak bilo jednostavno moguće, ne mnogo lakše da upišeš ovo što sada, jer i sada si već master, tako? Da. Zbog blizine te više škole, ja sam to upisao. I evo sada napredujem sa školovanjem, sad sam upisao i master i želim da napredujem u struci. U struci, šta bi želao da budeš? Pa zaštitar. Zaštitar? Da. A moja škola mi daje mogućnost da budem profesor, da prenosim na nje drugoj djeci. Šta znači kad si zaštitar? Pa, šta podrazumeva taj posao? Pa zaštite bilja. Da biljke kako se prskaju, kako se prihranjuju đubrivom i tako. Joj, da sam nešto mnogo emotivna, kako da slušam, jer me podsjetilo kada je moj sin bio mali, pa kad je rekao, mama, ja ću da budem čuvar cveća. I sada me ovo podsjetio, jer mu strašno je bilo kad drugi gaze to cveće i kad ga beru. Tako da, eto, zaštitar si. Da. I mislim da bi moj dete sada bilo jako srećno kada bi čulo da stvarno postoji ovakav posao. Tva mama je sve vreme ovdje sa nama u publici i ja potpuno razumem, jer sam ja potpuno isto tako poput nje. Teško zaustaviti suze, ali ja se nadam, draga mama, da je ovo ne samo, da su ovo suze i od ponosa. Jesu, suze su i od ponosa. Jer kada čujete koliko cene vašeg sina i koliko ga zaista iskreno vole i kakvu okolinu je imao kroz odrastanje, verujem da vam je značilo, da je doprinelo da negde nađete snagu da istrajete. Pa morali smo da budemo uporni, da mu damo podršku, morali smo.
ali on je i takva osoba. Mi jeste da smo mu podrška porodica, ali on je takva osoba. Što je za vas bilo najteže u toku, kako se rodio pa možda u tom nekom prvom periodu? Pa ja sam rekla, meni je najteže stvarno bilo prvi susret s njim, kad sam ga ja videla kakav je on, kad sam došla ovdje u Beogradu, pošto je prvo on došao, pa sam posle ja za njim, to je meni bilo najteže, prvi susret s njim, kad sam ja videla kako je, sa kojim deformitetima je on rođen. Kad ste se suočili tek. Da. A u kom trenutku i na koji način ste došli do toga, e, ja nema šanse da odustanem, šta mi je dalo snagu i kako ste prelomili taj trud, kad posle plakanja i svega? Prvih tih dana bilo mi je mnogo teško dok sam ja prihvatila tu samu bolest. Kad sam ja prihvatila, znači nema nazad. Idemo napred, njemu mora da se pomogne i onda sam tad krenula. Znači to kad se sve završilo, krenuli smo i evo koliko smo uspeli. Samo upornost, upornost, upornost. Slušali smo i doktore, njihove savete, što su nam oni davali savete. I evo dokle smo stigli. Bravo. I da li je to ono što poručujete roditeljima koji sada možda slušaju, koji imaju ovakav ili drugi problem sa decom? Da li je to poruka koju biste dali, biste još nešto dodali? Po meni samo da budu uporni i da ne prihvataju dete sa hendikepom i dete da ima posebne potrebe, nego da se odnose prema detetu kao prema zdravom detetu. Tako kada je. Se budu odnosili kao prema zdravom detetu, evo koji je uspeh. Bravo. Evo, Đole na primjeru. Hvala puno što ste bili danas ovde sa nama. Ovo ste vi sve pripremili. Ja sam pitala prvo da li ste ovo kupili negde, pošto ovo fabrički izgleda sve pedantno, precizno i lepo, ali ste sve svi sami napravili. Da, da. I evo kako mamu imaš, ona umjesto mi kao domaćini da poslužimo, ona je donela ovde. Tako, smo mi iz sa juga Srbije. Jel tako? Da. Najbolji, da ti kažem. Da. Sa najboljom dušom. Je. Da. Đorđe, mnogo ti hvala. Ja ti želim sam uspeh ovog sveta. Ja uopšte ne sumnjam da ćeš ga postići i volila bih da kažemo samo da ljudima da gde mogu da te nađu, da ti se obrate, jer znam da bi volila da budeš neka vrsta motivacionog govornika i neko ko će podstaknuti druge da rade na sebi i da istraju. I da budem uzor drugim ljudima i da vide kako se ja borim sa svojim životom upreko svom hendikepu. Tako je. Gde mogu da te nađu? Na mom Instagram profilu @Đole_Mitro_98. Đole, donja crta, Mitro, donja crta, 98. Nadam se da ste zapamtili, ako ne, samo premotajte i vidjet ćete ponovo. Ja na svom Instagram profilu pokazujem jednu osobu sa hendikepom koja prkosi ovom vremenu u kome živimo. Na najbolji mogući način prkosiš dobrotom svojom. I upornošću. Evo, možemo zajedno da odemo da poslužimo ovo što je tvoja mama donela. Evo za druga, prvo. Mama, jeste da ste vi pravili, ali možete i vi da se poslušite. Ma nego šta.